Kako komentarišete zloupotrebu, faktički zloupotrebu predškolske dece u emisiji Ivana Ivanovića, ako ste gledali u petak uveče? Nisam to video, neko mi je rekao, nisam to video, video sam nešto drugo da su koristili snimke tajkunske televizije protiv naših ljudi u Kraljevu, pošto to drži jedan istaknuti tajkun koji se obračunava i traži uvek pare od lokalne samouprave, pa kad ne dobije pare, onda kreću najprljaviji prilozi, ali to je sve u redu, to je sitnica u odnosu na sve drugo. Ovo za decu nisam video. Istaknutog tajkuna, direktora K televizije, pronašli smo već sutradan u Kraljevu, u njegovoj kancelariji, u prostorijama tajkunske K televizije. Meni je prvo drago što naš premijer ima vremena da gleda uveče televiziju, pogotovo večer sa Ivanom Ivanovićem, i što je pogledao i naš prilog. Ja nemam vremena da gledam te emisije, zato što mi tajkuni moramo mnogo da radimo da bi mnogo imali. Mislim, ovo sada što sam rekao o tajkunima, to je stvarno, to je ironično normalno, stvarno je smešno. Smešno je komentarisati takve izjave, smešno je komentarisati bilo šta što se radi u Srbiji sa medijima, smešno je komentarisati svaku izjavu premijera o medijima u Srbiji, o zatvorenosti medija prema njemu. To su jako smešne stvari, ali sa tragičnim posledicama. Njegovi ljudi koji žive i rade ovde, njegovi poslanici koji su iz Kraljeva, vrlo dobro znaju i kakva je ova televizija, s kojim novcem raspolaže i kakve su plati i kako sam to ja tajkun. Tako da bi neko mogao da mu šapne šta je prava istina, a ne da, što je najsmešnije, ovu televiziju proglašava tajkunskom, a mene tajkunom, i to odakle? Sa Pinka. Šta je Pink? Objektivna, informativna kuća, siromašna, mala, u problemima, i to na stranačkom skupu, odnosno stranačkoj konferenciji za štampu, gde je učestvovao premijer, i taj skup se direktno prenosi na Pinku i traje sat vremena, blizu sat vremena. Odmah pošto je premijer Aleksandar Vučić objavio istinu o direktoru K televizije Slavku Janoševiću, zaposleni u ovoj lokalnoj televiziji su odlučili da traže ne samo svoje zaostale minimalne zarade, već i povišice. Radnici već traže da primaju plate, što je to malo čudno. S druge strane, deca moja traže da redovno jedu, da se malo bolje oblače. Neki ljudi mi traže pare na zajam, kažu da to rekao je premijera. Njemu se veruje, tako, jer ima 50% podrške, ne znam od čega i ne znam koliko naroda. Pošto to drži jedan istaknuti tajkun koji se obračunava i traži uvek pare od lokalne samouprave. Možda je premijer ovde malo i preterao, ali na kraju, zašto Slavko Janošević i ne bi bio prvi istaknuti tajkun koji traži pare od lokalne samouprave? One pare koje je Skupština i odobrila lokalnim medijima rebalansom budžeta krajem 2015. godine, koje je gradonačelnik prethodno mesecima obećavao i koja je stručna komisija za ocenjivanje medijskih projekata na kraju i dodelila jedino K televiziji. Lokalna vlast dokazala je tako da je jača od zakona o informisanju, a sam premijer zemlje Srbije je svojim stavom ovo i opravdao, nazavši K televiziju tajkunskom. Kome se žaliti? Gde tražiti pravdu? Šta je sad ovo skrivena kamera, mislim? Aj sad da pričamo i da se lažemo. Kojem sudu i kojoj državi i kojoj vlasti, pa nama su nedavno oteli blizu 15.000 evra. Znači, bukvalno su ovoj televiziji za proizvodnju programa, informativnog programa, oteli 15.000 evra. I to će da prođe nikom ništa. Kao što sve drugo prolazi nikom ništa. O čemu pričam? Mi smo zemlja pod okupacijom, znači mi se snalazimo kako znamo i umemo. Ja znam da nećemo mi još dugo. Mislim, znam da je ta sila mnogo jača nego što smo mi. Ali nek nas ugase, ješćemo travu, ali njima da se prodamo nećemo. A što se tiče neke pravne države, prava, pravde, ja mislim da to svaki čovjek u Srbiji zna da od toga nema ništa u ovoj zemlji. Tako da neću ni pokušavati što se tiče tih nekih uvreda, tajkuni, ne znam ni ja šta, to je jednostavno Sizifov posao.
smešne stvari, ali sa tragičnim posledicama. Njegovi ljudi koji žive i rade ovde, njegovi poslanici koji su iz Kraljeva, vrlo dobro znaju i kakva je ova televizija, s kojim novcem raspolaže i kakve su plati i kako sam to ja tajkun. Tako da bi neko mogao da mu šapne šta je prava istina, a ne da, što je najsmešnije, ovu televiziju proglašava tajkunskom, a mene tajkunom, i to odakle? Sa Pinka. Šta je Pink? Objektivna, informativna kuća, siromašna, mala, u problemima, i to na stranačkom skupu, odnosno stranačkoj konferenciji za štampu, gde je učestvovao premijer, i taj skup se direktno prenosi na Pinku i traje sat vremena, blizu sat vremena. Odmah pošto je premijer Aleksandar Vučić objavio istinu o direktoru K televizije Slavku Janoševiću, zaposleni u ovoj lokalnoj televiziji su odlučili da traže ne samo svoje zaostale minimalne zarade, već i povišice. Radnici već traže da primaju plate, što je to malo čudno. S druge strane, deca moja traže da redovno jedu, da se malo bolje oblače. Neki ljudi mi traže pare na zajam, kažu da to rekao je premijera. Njemu se veruje, ali tako? Televizije. Meni je prvo drago što naš premijer ima vremena da gleda uveče televiziju, pogotovo veče sa Ivanom Ivanovićem, i što je pogledao i naš prilog. Ja nemam vremena da gledam te emisije, zato što mi tajkuni moramo mnogo da radimo da bi mnogo imali. Mislim, ovo sada što sam rekao o tajkunima, to je stvarno, to je ironično, normalno. Stvarno je smešno. Smešno je komentarisati takve izjave, smešno je komentarisati bilo šta što se radi u Srbiji sa medijima, smešno je komentarisati svaku izjavu premijera o medijima u Srbiji, o zatvorenosti medija prema njemu. To su jako, ima 50% podrške, ne znam od čega i ne znam koliko naroda. Pošto to drži jedan istaknuti tajkun koji se obračunava i traži uvek pare od lokalne samouprave. Možda je premijer ovde malo i preterao, ali na kraju, zašto Slavko Janošević i ne bi bio prvi istaknuti tajkun koji traži pare od lokalne samouprave? One pare koje je Skupština i odobrila lokalnim medijima rebalansom budžeta krajem 2015. godine, koje je gradonačelnik prethodno mesecima obećavao i koja je stručna komisija za ocenjivanje medijskih projekata na kraju i dodelila jedino K televiziji. Lokalna vlast dokazala je tako da je jača. Kako komentarišete zloupotrebu, faktički zloupotrebu predškolske dece u emisiji Ivana Ivanovića, ako ste gledali u petak uveče? Nisam to video, neko mi je rekao, nisam to video sam nešto drugo, da su koristili snimke tajkunske televizije protiv naših ljudi u Kraljevu, pošto to drži jedan istaknuti tajkun koji se obračunava i traži uvek pare od lokalne samouprave, pa kad ne dobije pare, onda kreću najprljaviji prilozi, ali to je sve u redu, to je sitnica u odnosu na sve drugo. Ovo za decu nisam video. Istaknutog tajkuna, direktora K televizije, pronašli smo već sutradan u Kraljevu, u njegovoj kancelariji, u prostorijama tajkunske K televizije.